Agenaši, dobro došli. Jutro i dobro došli. Danas je koji? 15. ili da. 16. 15. Idemo sa doznaku u Klovićevu. Da, i odmah da sad ne daje cipova ili što je to. I da, dogovorili smo se zakon da ćemo dva dana pomoguti. Da, posto smo pričali smo o novim odmarima i to. Makar ja sam imao u planu da Mališa dođe danas tu, ali radi vlastite sigurnosti ne, pa ćemo ostaviti sam dva dana onak čist da se on sam sa sobom pribere, a onda ćemo ja i supruga u nedjelje popodne otići solo, to raščistiti, raskrčiti, pogledati u miru šta nam treba, to ćemo sve metnuti lijepo na ovaj naš veliki stol. Vidjeti šta nam treba, šta nam ne treba, šta je za koristiti, šta je za otpis. I tako, i onda ćemo polako useljavati braća da to ove naše stvari na staro mjesto. I eto, kažem, eto, uživamo. I tako, a onda ćemo laganini se pripremati za došašće, za advent, naravno negdje ćemo možda otići da i Mališa vidi prvi put advent u Zagrebu, pa ćemo ga malo i prošetati po adventu, fotografirati se i tako svašno nešto. Da, sad kad je i prohodno, bit će nam puno lakše. Da, bit će puno lakše, tako da ono. I to je to, uglavnom, eto, od prilog 20. zapravo ne znam kad je, mislim da je to nedelja, mislim da, da, je prvi 12. nedelja i da pada prva avgusta nedelja, tako, da ćete vidjeti, imat ćemo i vjenčiće, u kuću samo nećemo vjerojatno paliti vječe zbog vlastite sigurnosti. Da, nećemo paliti. Probat ćemo nešto ako uspijemo, kažem, i okititi, ali ako uspijemo to. Ali vidjeti da ćemo okititi samo s onim da. Projekcijama, to ne možemo drugačije, tudi malta. Da, tako da, eto šta drugo reći. Ali za kićenje ima još vremena to. Ima, da. Tek kad ven treba kući. Da. Teta, jesu vas naučili u toj autoškoli da se stane na zebre. A ne da staneš na zebre i onda da pješaci idu okolo. Ja volim, vidiš kak je ovaj dobro. Stoji i čekaj. Tako da, eto. Eto, Zrinjevac radi punom parama. Tako da. E to, to. Idem pod oznake za nove cipe. I eto. Pa ćete vidjeti moju suprugu. Ovo iza mene je vozila Zrinjevca. I tako. Tako da. Eto, šta drugo reći. Radit se mora. Živjet se mora. I tako. Sam se zna. I tako je to šta ćeš. Baš lijepi dan. Da. Baš ono. Prava uđanca. Joj, jer ja tu mogu negdje izbiti, jer moram baš vidjeti. Tamo je nešto. Tamo je neki kamionet. I tako. Eto. Tako da, da. Sestrična me je bila pitala šta ćemo prvo kuhat u novoj kuhinji.
Pa sam joj zedio da ću peći vola. Da. Pa da. Ne, nabavit ću jedno sinče od 100 kila. Njega živog zagurat u pećnicu. Pa da, sad se dotjera malo. Pa da. I to je dobro, psa. Makar bi bilo dobro. Makar bi bilo dobro. Ja. Ljudi, sekunda. Evo ljudi, obilazili smo hrvatske ceste. Asfaltiraju. Meću nove obloge. Asfalt. I tako. A mi idemo do Klovićeve. I onda od Klovićeve se vraćam kod frenda na izradu cipela. I onda iza tog svega ćemo zatvoriti današnje druženje. Ili ako nešto vidimo da je interesantno za vas, budemo snimili ili će biti možda naš Ivan s nama u kadru. I tako. Da. Tako da uživamo u svemu, radimo svoj dio posla i tako da, eto. I eto, sretan sam što imam dobrog ujka i sestricu, takva je kakva je, tako da je to to. Tako da. Radit se mora. Pa di moja Dragana? Di se je ona pak izgubila? Šta je to, traktor ili neko nabija krmenadu? Da. Joj. Opet su mi nekakvu zgradu tamo srušili. Pa ovi samo ruše bokte. Ovi samo ruše i ruše. E, gdje moja Dragana? Moja ljubav, mog života. Tako. Tako je to. Baš je ljepno. Uživam se. I sad gledaš ti kako, koliko je zdancija s tim kuhinskim elementima. Prvo ja sam išao gore skidat. To. Pa onda gletat. Pa onda farbat. E onda ujak je došao, onda jedan dan slaži, lijepi. Jedan dan slaži, lijepi. Onda drugi dan dođi, pa montiraj. Pa sad taj sudoper, pa mapa. Ali da će biti dobri za korištenje, bit će. Tamo ćeš morat malo više biti opreznija. I ono, kad ti se zaprlja obrisat suhom krpom. Je to moguće? Stvarno. Da su bageri došli ovo čistit. Tako, tako, da. Ima. Ima se tu puno posla. E, onda to treba sve sad lijepo posložiti. Čekaj, ide auto. Aha, on pušta invalida, dobro. A kaj ti šutiš, kaj s tobom ime? Kaj si ti? Začkomila. Pa samo ja u tom
kadru pričam, da je ovo. Da je lupeta i ništa. Pa šta da kažem, ništa, sve smo rekli više manje. Evo, polako stižemo do odredišta. Pa ti si kona teta u tramvaju. Sljedeća stanica je Klovićeva. Ono, tak izgledaš. Mjesto da kažeš, čuj dragi, ja sam s tobom sretna, uživam u životu, uživam što imam dvoje djece s tobom. Ti si mi omogućio ono sve što sam poželjela. S tobom sam dobila sve. Da kažem, da mi kupiš jahtu da bi to kupio. E, sad ti malo prijatelja, baš da isti tu. A šta, ne bi ti bilo, pa, ti se drago voziš? Malo preskup zaloga. Zato trebaš barem 50 godina štedi da bi nešto štedi. I još i više. Ha. Nađemo sponzore nekakve. Šta? Nađemo sponzore i oni nas sponzoriraju. I mi snimamo videe sa jahtom. I kupim malo video, laptop i ADSL prenos snimamo. I kaj, objavljujemo drito sa terena videe. Da. Ne bi se ja ljuti da mi ispred kuće Tesla parkirana. I to ti je to. Ne. Ja bi baš živo u tom svemu. Tak da ono. Eto. Eto ljudi nas u Klovićevoj. Sad dolazimo unutra, idem pod oznake. Onda se javljamo u idućem videu. Kad krenem prema friendu i tajto. Ljudi mi je draga. Evo, dragi naši, idemo nazad u tamo otkud. Evo, to su papiri, neću pokazivati. Tako je. Ustavljuje su podaci. Jesu, tajni su. Pa, papiri, to što smo išli. Da. To su tajni podaci. Držimo se svi autorskih prava. Na sve. I na slike, i na videa, i na tekst. Tako je, moramo se držati toga. To je po zakonu Republike Hrvatske. A dalo bi se o tome puno i pričati. Uglavnom, to je to. Eto, idemo lagano. Da. I sad ću vam ispričat šta se sad desilo. Imam pravo od 8 do 15, prvi šalter koji je slobodan. I mi se nađemo u dvorani na raskrsnici. Mlada gospodična je bila ispred mene i pusti me vidi da sam osoba invalidna. I šta se dešava? Gospodična koja je bila prošli put nama rješavala papirologiju od doktorice i naše osobne, pozove tu mladu. I ovaj ju zamoli. Ona nas pusti. Da. Ona se pojavi druga i počne nas sve. Ono, cirkusarija dobala, mislim. Pa dobro, pričekaš malo. Neće ti ja sam bio tak i tak brzo gotov, ali dobro, hajde, ono. Ko da ću biti 2 sata u Kloviću. I tako, tako da, eto. Eto, ja sam suprugom, sve kaj radimo, radimo zajedno. I Mališa se uključuje u nekim stvarima. I on pomalo čisti. I svašta radi, budete ga vidjeli, snimit ću ga jedan put. Pa ćete vidjeti te videe. I red i nered raditi. A čuj, mora malo. Mora malo raditi red i nered, da. Tako da. Pa to ti je zabava za djecu. Da. I kaj? Da. A di si ti ljubav, ja te... Pa ne mogu.
Ja tebe ne vidim nigdje. Jednako nisi poletila. Jesi popila Red Bull? Ha ha ha, jako dugo ovdje. Pa ne znam. Zato te pitam. Zato te pitam. Ajmo pred zebricu. Podamo po životinji. Kaže se zebra. To je stručno hrvatski. Ili kažeš da hodaš. Ili kažeš da hodaš po životinji. Pa da. To se tako kaže. Znaš. To se tako veli. Vidiš, moja Dragana se vješto skrije. Ah, svaka treba biti u kadru, da napravim foto session. Pošto ovaj telefon može sve, samo još ne može poletit. Ali to ćemo ga sve da poleti. I da, da. Da. Eto, izašao naš novi video. Uživajte u video, ljudeki. Mi stižemo. Stižemo. Ne su džanog kuma. Od videa. Da. Eto, žena mi zatvara video. Ajme moj. Sljedećeg videa. Šerajte, lajkajte, komentirajte. Eto ga, to je to. Stvarno? Da. Žena moja. A dobro, tako je. Vidimo se u idućem videu, da pratite nas, šerajte nas i ovo ćemo predat. I nemamo kaj više pričat, mislim, nemamo kaj, predamo papire i onda idemo na put do naše bake i do našeg sina. Ali imamo neke novosti u vezi centra, to ćemo vam reći u prethodnim videima, tako da znate o čemu se radi.